Idemo, dragi ljudi, brzo ostavite like na ome videu ako bi svome drugaru školskome pomoglo. Recimo, ako je on gladan na velikom odmaru, vi imate šta da jedete, a on nema, a vi bi mu pomogli. Onda ostavite like da vidimo koliko ima dobrih djece, koliko ima dobrih ljudi koji bi pomogli drugima. Idemo ostaviti like i neko pisati komentar, ja bih pomogao. Idite, sada uživajte u ovom emotivnom videu. Ćao! Dejla, veliki odmor, slobodno možeš nešto da pojedeš. Evo i ja ću nešto da pojedem, donio sam nešto kuće. Dobro, nastavniče. Dejla, zašto ne jedeš? Veliki je odmor, slobodno jedi. Nastavniče, ma neću sada jest, ja ću jest kad dođem kući. Dobro, Dejla, kako želiš, ali dug je dan pred nama, a ništa nećeš da jedeš. Kako želiš, eto, kada dođeš kući jedi. Dragi Bože, ja lažem nastavniku da nisam gladna, ali jesam gladna. Vjerovatno moja mama nije imala od čega da mi skuha. To je to, Dejla, za danas. Moraš da ideš kući. Idem i ja. Dobro, nastavniče. Bože, dragi, nije mi jasno nikako da Dejla danas čitav dan ništa nije jela. Ipak dan je dugačak. Možda se nešto zbiva. Ili možda stvarno nije gladna. Ili možda nema šta da jede. Ma ne znam sam šta da radim, idem sjesti. Molim te, dragi Bože, da je danas vama nešto skuhala da imam za školu. Jer jučer sam bila cijeli dan gladna. Dejla, veliki je odmor, moraš slobodno da jedeš. I ja ću, Dejla, da jedem, gladan sam isto. Izvoli. Dobro, nastavniče. Bože, dragi, samo da mi je mama nešto metala da jedem. Dejla, reci mi, lutko moja, zašto ne jedeš? Jučer nisi jela kad je bio veliki odmor, danas opet ne jedeš. Jel postoji neki problem, Dejla? Reci slobodno svome nastavniku. Reci svome učitelju. Učitelj će ti pomoć, što bude trebalo. Nastavniče, nije nikad problem. Samo ne mogu jesti. Dejla, nije mi to nikako jasno. Već jučer nisi jela, danas nisi jela. Ne možeš tako da živiš. Moraš nešto da jedeš. Uzmi barem malo iz te kutije. Nastavniče, ma nisam gladna. Ja ću da jedem kod kuće. Dragi Bože, opet lažem nastavnika da nisam gladna, ali jesam. Meni mama nema ništa da skuha. Bože, dragi, dokako će se ovo više dešavati? Dobro, Dejla, kako ti želiš. Neću te natjeravati da jedeš. Dejla, završio je veliki odmor, a i kraj je časa. Moraš slobodno da ideš kući. Dobro, nastavniče, idem kući. Bože, dragi, nešto se čudno dešava sa ovom Dejlom. Juče nije jela, danas nije jela. Ne znam stvarno šta se dešava sa njom. Da li možda ima neki problem? Ali sam je reći. Možda u onoj plastiki, možda nema ništa. Možda je majka ili otac nemaju šta da dadnu, možda nemaju šta da skuhaju. Dragi Bože, a nije sram, vjerovatno, reći meni kao učitelju da nema šta da jede. Ne znam šta da radim, kako da izađem u susret da joj pomognem, a da nje ne bude sram. Nezgodno mi je reći da ću ja dati hranu. Ali morat ću nekako da provjerim, znam šta ću. Sada kada dođe na nastavu, kada bude pitala da mora ići u WC, tad ću provjeriti njeznu plastiku,
da vidim da li se šta nalazi u njenoj plastiki ili ne. Vjerovatno me laže i kaže da nije gladna, a ništa o plastici nema. Jedva čekam sutra dan, želim da joj pomognem od srca, a tako bi trebao i svaki nastavnik da pomogne prema svakome djetetu i da prati da li neko dijete ima hranu ili ne. Dragi Bože, već 2 dana ništa ne jedem u školi. Danas se radam da mi je mama nešto metala da jedem u školi. Dragi Bože, opet lažem nastavnika da nisam gladna. Ali ja zapravo jesam gladna. Meni je jako teško kad gledam da on jede. A ja nemam šta da jedem. Nastavniče, mogu li ići WC? Da, Dejla, naravno, izvoli, slobodno možeš ići. Jedva sam čekao da ode u WC da me pita. Sada je pravi trenutak da vidim da li ima nešto plastike ili nema. Bože dragi, sad ćemo da saznamo da li laže ili stvarno ima nešto u plastici. Samo ne znam gdje joj se nalazi, moramo požuriti prije nego što dođe. Tu je plastika, samo malo. Dragi Bože, pa ona ništa u ovoj plastici nema. To znači da ona čitavo vrijeme, bilo je sram meni reći da nema šta da jede. Čitavo vrijeme je lagala me. Sad ću joj svoju hranu staviti tu u plastiku, da vidimo kakva će biti njena reakcija. Imam tu nešto mesa ću staviti i hljeba. Tako moramo malo da požurimo, dok se nije vratila na nastavu. Samo malo. Bože dragi, jedan čekam da vidim njenu reakciju. Čuj mi se, evo ide. Moram se vratiti brzo na mjesto. Dejla, veliki je odmor, možemo sada da jedemo, slobodno. Izvadi svoju hranu, šta ima da jedeš. Dobro, nastavniče. Bože dragi, otkud hrana moja zdjelica? Ništa mi nije jasno. Nisam imala hrane kad se prije otvarala. Baš mi je, Dejla, drago da jedeš, da ćeš danas jesti. Jer ovih dana ništa nisi jela. Ja sam, Dejla, već sve pojeo malo prije, bio sam jako gladan. Slobodno ti jedi bez mene. Ali nastavniče, ja sam malo prije otvarala svoj zdjel, nije bilo hrane. A sad ima hrana, meni je ništa jasno. Tako je, Dejla, u pravu si, nisi imala hrane tu izdjeli. Ali Dejla, ja sam morao da provjerim tvoju torbu, izvini što sam to uradio. Bilo mi je sumnjivo, 2 dana ništa nisi jela. Danas sam odlučio, kada si otišao u WC, da pogledam tvoju torbu, da vidim da li imaš nešto zdjeli. Ali, nažalost, kada sam otvorio, ništa tvoje zdjeli nije bilo. Bilo mi je jako teško. Svoju sam hranu prevadio u tvoju zdjelu da ti jedeš. Mislio sam nekako to da sakrijem, da ti ne saznaš, ali vidim da si jako pametna djevojčica i naravno skužila si da tvoje zdjeli ništa nije bilo, a sad si jedan puta to stvorilo. Dejla, ja sam tu hranu tebi stavio. I molim te, nikad više nemoj da sakriješ od mene. Kad god ne budeš hrane imala, ja sam tu tvoj učitelj da s tobom prepoli svaki komad kruha koji budem imao. Hvala vam, nastavniče, puno. Vi ste najbolji nastavnik na svijetu. Nikada vam ovo ne zaboraviti.